u prošloj epizodi. Pa želiš li da postaneš loša devojka? Da se učlaniš u bandu loših devojka? Pa ne znam, baš... Ma hajde, ako su tebe zezali u školi, hajde sad ti nekog zezaj u školi. Inače ćemo te zvati luzerkom. Ne, nećemo. Ona je najpopularnija devojka u školi. Pa... ne znam baš... Ma hajde. Sada. Hajde, Lea, postani. Pa... razmislit ću, sutra ću vam reći. Sad moram kući. Mislim u hotel. Pa vi ste devojka luda. Upravo nas je odbila... da. Samo devojka, idemo da kupimo sladoled. Na onu stranu. Lane Hotel. Ok, sad idem u hotel. Nadam se da je sve u redu sa hotelom. Okay. New message, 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 new message. Okay, laptop. Trebala sam poruku od Molly. Hej, čao, ja sam Anja Rak iz tog odeljenja. Zovem se Molly. Da li bi možda htjela da se nađemo u Aveniji Velikoj? Pa, možda kasnije. Vidjet ću šta imam na obavezu. Čekaj minut, send. Ok. Samo minut, send. Mogu tek za 2 sata, send. Ok, mogu i ja. Ok, čao, send. A, sada i od Papi sam dobila poruku. Ili Pipi. Zaboravite kako bi se zove najbolja drugarica! Dobro, nisam videla 3-4 dana, zaboravila sam već kako. Aha, znači tako. U školi se ništa ne dešava, samo je Zoe pokvarila ocene, a William stalno pita za tebe. Hvala na obaveštenju, ali me sada baš briga za Williama, više nisam u njega zaljubljena. Send. Ok, ali što? Ne želim da me podsjeća na grozan dan koji sam imala. Send. Ok. Hoćeš da... mislim da ti upravo sad šalje poruku. Ok, send. William. Zdravo, mnogo mi nedostaviš zašto si otišla. Zbog Zoe. Send. Šta ti uradila? Zezala me je kako sam zaljubljena u tebe. Send. Pa svi znaju da si zaljubljena u mene. Pa šta? Send. Više nisam. Send. Reci mi iskreno. Nisam. Send. Kako glup. Ok. Kako glup. Više nisam zaljubljena u tebe. Ne želim više da nam podsjećaš na grozni dan koji sam imala. I nikad se više neću vratiti u tu školu. Send. Tako mu treba.